Jedan je tu. Ali, šta, jel tekila puno? Ko hoće izaći? Ko hoće izaći? Što? Šta, jel ga vodiš sad? I gledaj na Kesetović admin čovjek. Ne smije 1v1 vara. John, start me. Oh. Živote, pa ne ja ne vi. Biti je znam, ja ne više. Ha? Prvo je Viktora.
Doći ja da iš mi nikava sad. Ajde ali napravi neki forum tamo, znaš, bez veze. Evo, vidiš kakav će na jugu account napraviti, može. Vrat kad nisam čuo ovu riječ, jedem ti nene tange. Voda se Stipetom vara. A je, ovo se... Assalatu wassalamu alaikum. Answer Hakuna Matata. Hakuna Matata. Živa, tako ga završiti. Ja kuća, aj kad završiš igrati samo, aj kad završiš igrati sa CD2 do 2. Nemaš minuta i pol.